Kad je šta, kad ide muzika, kad... ajde da te čujem, mora prva audicija. Čuđeš me. Evo. Mogu da, koju pesmu? Šta god, ja sve verujem. Ajde, pa ajde neku sad, neku aktuelnu. Aktuelnu, čekaj. Kasnila je na mom satu nova godina. Što smeš? Pa nije smešno mi ovako, ali odlično pe, nastavi. Neka bar je minut duže stara trajala, onda si me pogledao drugim očima. Ja shvatila sam, ne zemala me. Odlično, položila si, Bože, pevaš. Ja sam položila. Pole, a sam jednu pesmu. Dve. Ne možete, ko će izdržati dve da te sluša, ne seri. Pa kaži, malo preodlično pevam. Ma gde pevaš odlično, aj ne zajebaj, Miljana, pojma. Moraš nadoždu da angažaš da me nauči. Pa kogu? Pa to da može da se nauči, da se peva, to bi... Može, Miki, verujem, nije potreban samo to.